Dugo pričamo o novom parku u Novom Sadu koji bi trebao da bude između Detelinara i Novog naselja, čemu se posebno raduju svi oni koji žive u tim delovima Novog Sada. Jel' tako, Teodora? Baš tako, Miro. Uživo smo na toj lokaciji i tamo je Milena Kadrić sa svojim sagovornikom. Milena, u kojoj fazi radova je uređenje parka? U početnoj drugoj fazi. Prvi put smo mi ovde i vidimo već, evo, i vi vidite ovu neku stazu, tako da infrastruktura ovog parka polako počinje da prima te neke svoje osnovne oblike. Dugo smo govorili o izgradnji ovog parka i verujem da svi stanovnici i Detelinare i Novog naselja, ali i u ostalim delovima Novog Sada će zaista uživati u ovom parku. Fali nam zelenilo uvek, tako da je svaki metar zelene površine dragocen. 3,5, čini mi se, hektara će biti ova površina koliko će iznositi parka. Detaljnije ću razgovarati sa mojom sagovornicom. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, dakle, druga faza radova je u toku. Šta je do sada urađeno u ovom budućem parku? Do sada je urađeno, kao što vidite, pešačka staza je urađena. Uređen je javna rasveta u okviru parka. Urađen je to javni toalet sa prostorom za mehanizaciju, kao i fontana na ulazu u parku. Takođe moram napomenuti da je urađena i projektno-tehnička dokumentacija za obodnu saobraćajnicu oko parka, što podrazumeva ne samo saobraćajnicu, nego i parkinge, pešačku stazu okolo parka, koja će biti u nekoj dužini od oko 700 metara i po obodu osvetljenje javno. U drugoj fazi planirano je završetak pešačkih staza, platoa, takođe jedna fontana u centralnom delu parka i postavljanje mobilijara. Kada ćemo moći, evo, te neke, kako protiče zapravo ta druga faza? Sada smo u ne baš tako jednostavnoj epidemiološkoj situaciji, međutim, čini mi se da gradilišta rade. Šta se ovde konkretno dešava sada u drugoj fazi? Pa, trenutno, znači, prvo što očekujemo, to je završetak sve potrebne tehničke dokumentacije, zatim završetak radova, a planira se da se sve aktivnosti, najveći u stvari deo aktivnosti, završi u 2021. godini. Površina parka, kao što ste rekli, jeste 3,5 hektara, ali oko 2,8 hektara će biti pod zelenilom. Šta će se još u parku, šta treća faza, završna faza, će podrazumevati i šta ćemo mi ovde sve imati prilike da vidimo? Jeste. Sadržaj parka je definisan urbanističkim projektom koje je izradio javno preduzeće Urbanizam Novi Sad. Tu su planirani neki, znači, naravno, i sadržaj pored zelenila, a zelenilo će biti urađene po pejzažnom uređenju koje je napravilo javno-komunalno preduzeće Gradsko zelenilo Novi Sad. Ranije je urađeno raskrčivanje šiblja, podrasta, humanizacija zemljišta i posađeno je već 216 stabala, što lišćarskog, što četinarskog, a naravno planira se još mnogo više. Svakako najvažnije u svakom parku jeste zelenilo. Koji će još biti sadržaj ovog parka pored zelenila? Čini mi se da smo pričali o nekih 10 različitih ulaza u park. Pričali smo i o različitim sadržajima za različite generacije. Šta će to sve te 2021. Jeste, kao što sam rekla, to je definisano tim urbanističkim projektom. 10 ulaza je planirano. Biće sadržaja za sve uzraste, pored mobilijara, klupa i toga. Biće naravno i neke zone za rekreaciju dece i odraslih. Tako da, eto, nadamo se da će svi građani uživati u njemu. Kada bismo tu treću fazu mogli da očekujemo, shodno sada ovoj drugoj koja je tek u početku, kada bi trebala da počne treća? Pa treća faza, znači, kad se završi sva potrebna tehnička dokumentacija, završe se radovi, krećemo u toku 2021. godine. I tokom 2021. pretpostavljam da bismo trebali da imamo par. Većina radova bi trebalo da se završi. Odlično. Vidimo se 2021. ako ne ranije, da ispratimo kako će ovo se izgledati. Hvala lepo na informacijama. Dakle, park između, zapravo severno od ranžerne stanice, ovde između Detelinare i Novog naselja, čuli ste, trebao bi da se oformi tokom sledeće godine. Verujem da mu se svi radimo. Teodora, ti ovde negde i živiš, ako se ne varam, voliš da se rekreiraš, pretpostavljam da će tebi ovaj park još kako značiti, ali i svima nama u gradu Novom Sadu da dobijemo, čuli ste, skoro 2,8 hektara zelene površine. Verujem da ćemo još kako u gradu osetiti šta to znači.
Milana, jeste, u pravu si. Volela bi kad bi mogla želje da se ostvaruje, da tu bude možda i neka tartan staza, ali ajde, da ne preterujemo. Dobro, u svakom slučaju, dobro je ona i rekla, znači definitivno ste dobili jednu redovnu korisnicu novog parka na novom naselju, sigurno. Hvala ti, Milana, što si nam donela ove lepe vesti za sve stanovnike novog naselja i nove detelinare.